Zvao sam te, evo ti ruka, ne samo zbog gola, zvao sam te zbog upornosti, borbenosti sve vreme, nije ti išlo, imao si nekoliko prilika i na kraju ova bomba, ja bih rekao da je stavila pečat na utakmicu. Pa svima nam je malo bilo krivo što smo vezili 2-3 poraza i onda smo hteli sve snage da probamo da pobedimo i da se vratimo na pobjedičke niz, ja mislim da zaslužimo da budemo prvi, da igramo najlepši fudbal u ligi. I ja sam tu da pomognem da to ostvarim. Jeste, u polju da, međutim, da nam krene ta završnica konačno. Pa tako je, doći će sve. Doći će sve na vreme, ja mislim. Čestite. Kad najš treba, hvala. Ajde, beži u toplo. Ajde, hvala.